Hrvoje! Alo? Ostavi malo papira, molim te. Pusti govno odmah čim poleti. Raspustio sam ga, ali ovo će... Razlog se mi napravio s kiflicama. Je li cirku, samo mi reci. Da ne čekam, a? Nemoj života ti, ajde samo pusti, pusti još jednu vodu. Čekaj, jesi ti krenuo? Da. Molim te, požuri. Molim te. Da. Znaš da ne mogu, ne znam da li mi je... Ne znam više da li mi se kenja ili mi je hladno, znaš? Ne mogu dve... Molim te, ajde, molim te, požuri, molim te, evo kad te molim. Ajde, ajde, požuri. Jao. Jao, Bože, šta je ovo? Aj, molim te, skoncentriš se, evo, čutat ću, aj, samo požuri. Šta? Molim te, ajde. Presjeci ga, presjeci ga. Jo, jebote, život. Joj. Evo ga, evo ga, evo ga ide, evo ga ide. Car, evo ga ide, krenulo je, znaš? Jest ozbiljno, evo, krenulo, brate. Ma ne mogu da sjedim, kako da sjedim, ajde. Joj. Joj, molim te, ajde. Ako nije, a? Molim te, brate, evo, pipnulo mi je gaće već. Šta? Ma ima drugi val, znaš šta je ovo, čovječe. Koji drugi? Odi unutra, molim te. Ne, kak je unutra, bre, Filipe? Sjedi, molim te, Januša, dva minuta. Ne, Filipe, molim te. Presjeci ga, skupi onako, presjeci ga. Znaš kakav grčin u želucu. Ajde. Joj. Ovo zvijezde vidim. Kunjem ti se majdu. Joj, Filip, ajde. Ajde, molim te, ajde. Joj, jebote, život. Stisao se, ne mogu više. Ajde, Filipe. Evo, briši. Briši, samo, ne, idi u tamo, u tuš. Zdrži to, junač. Joj. Joj, požulj. Joj. Joj. Joj, jebate. Gdje je papir, jesi nosi malo, jesi? Evo ti naš. Joj, sunce ti, jebate. Ti ko da se laksativa stavlja u ove kiflice. Ovu, brate, umro sam skoro. Kunen ti se, umro sam, stvarno ti, nije ti dobro i to je te nisam Tyson prepoznao. I to je moja greška. Okay. To je moja greška da uđe Tyson zamaskiran i da ga ne prepoznam. To je moja greška. Dobro. Jel pazi, dva ozbiljna meča. Bane Čolak i Mina Vrbaški i da te prepoznam. Mnogo ozbiljna. Dva ozbiljna meča za... Evo što je vredno. Gdje ste mačka, brate? Gdje ste vidjeli rep, brate? Gdje ste mačka? Eto, ode prema tamo. Prošle godine. Stvarno? Majke mi moje. Pa kako je otišlo gore, brate? Sunce ti jebem da mi je pala na glavu, umro bi. Umro bi. Ja se bojim tih mački lodi. A šta je palo dole? Koji je bio? A?
I ja digu noge gore ovako. Šta je to? A ja sad ustao. Pukla ploča, brate. Kiripe. Da mi je pala mačka na prsa, srčani bi dobio. Kiripe. Majke, ja se bojim mačke. Ja sad ustao, kude da sam ustao. Teraj u pičku materinu. Pazi napad! Trudna, brate! Alo, trudna! Pa druže, ovo divna mačka! Zatvaraj, čovječ! Šta da ti kažem? Ja sam jednostavno, evo da zaključim ovo sve, ja sam počašćen da jedan sportaš, da jedan maneken, da jedan... Da li je i frizer sam. Pa svestran sam, nisam jednostran. I tako jedan svestran tip. Bude moj uzor. Pa šta ste vi? Tako jedna. I Latino Laver, i muzičar, i sve. Latino Laver. Ja sam oduše. Pa sve zamisli da sam za uzora uzeo šta sve ti ga zna. Ja sad znam da nekog ne uvrijedim. Ali tu neko koji samo... Ajde sad uzmem Janjuša samo košarkaša ili Mikija samo slobodnog umjetnika ili Minču samo pjevača. Meni to nema... Ja hoću svestrane tipove kao nje on. Jer on je avangarda. Avangarda, razumiješ, tako da ja sam jako ponosan na to da je, i on će mene, uvijek ćemo se mi zabaviti ovako kad sam ja malo bolje volje. On vrijeđa, ono, ja sam u onom kontekstu naš, ono ludilo učer, rekao, neci. Šta je ovo, će mi još mačka na glavu pasti? Šta je ovo bilo, Bora? Ti? U mene čujem. Bježi, otvori joj vrata. Mačka. Direkt bi mi na glavu pala. Direkt samo mi ona falila. Bježi, bosti, zatvori, molim te, bojim se jako. Nemoj otvarat, nemoj. Idi, uzmi u ruku. Ustane čovjek i na njega mačka ponovno. Daj, čovječe, bojim se, to mi noćna mora mačke i miševi. Nije ustao, direkt na glavu. Direkt bi mi pala na glavu. Direkt bi mi pala na glavu. Mako sam se zadnji sekund. Još vam kažeš, šta je ovo? I ustade lik. Eno je lepa, nas kako je. Se ljutiš na čovjeka koji nema veze s tim, koji je tu za stolom i baca one loptice, nema pojma nešto radi. Vidi. Filipe, samo mi stvarno ti kažem. Upišit ću se u gaća, prvenstveno. Upišit ću se u gaća. Ko prvo, majke mi upišit ću se u gaća. A ko drugo, vi ste, znači, tu... Koji mi? Svi vi, čak i ovi. Znao sam par ljudi koji ulaze ovdje, sam ih poznao. A onda sam vidio da ni njih ne poznaje, ili oni su dio vas koji buraz... A ti si, čekaj, stani, mi smo svi debili, ti si jedini poseban. Normalno. A po čemu si ti poseban? Zato što nisam debil. A po čemu smo mi debili? Ovdje feniranja, šišanja, zaglađivanja, gletanja, ovo ono. Ne znam, ja to slušam. Ja to nisam izgovarao. Ja to slušam. Ja slušam o minivalima, o tinike banama po glavama, ovo ono. Ja to ništa nisam ja donio iz Crikvenice. Ja to slušam ovdje, kako kopa ja naboden. Proteini, steroidi, vitamini, radi guzu, to ja slušam tu. Nisam ja to ništa donio sa sobom iz džepa izvadio. Ja to nešto malo tu kroz kuću naboden. Kad će se podići nivo razgovora i kako se zove ovih zadrugara koji ne znaju ništa drugo? U to ćemo na Markov trg ili ovdje u Skupštinu, pa ćemo na nivo replika. Pa ne, nego ti govoriš i predstavljaš sebe, a pričaš neke nepovezane stvari. Pa ne znam, ne pričam ja o čarapama, ne pričam ja o muzičarima, ne pričam ja o štrokama. Ja to ne pričam. Tebi ovdje mogu da se smiju ovi ljudi koji su donekle slični tebi. Eto, nek mi se, ali ja zadovoljan. Imaš ljudi normalnih napunjeta. Ja njih nasmijem, zadovoljni, oni zadovoljan ja. Malo hormon sreće da im potakne, razumiješ? To jedino znate, te hormone sreće da lučite. Eto, ti hormone rasta, ja hormone sreće. Svako nešto na nečem radi. Ove druge hormone... Tako je, neko na hormonu rasta, neko... Jel pito? Pito, ma ili, nemoj pusti.
Makni se, Sanja, pošto... Vidi, vidi, vidi ovu. Zatvori brzo, zatvori vrat. Neće se vrat. Ujela to šta? Pa nemoj ako je besna, najebat ćeš. Eto, vidiš. Gdje ti ujela? Eto, vidiš zašto ja pobijem. Zatvori, Sanja, vrata, šta čekaš da se vrati, da ujede i mene? Šta da vam kažem? Skačete ovdje, ondje, vamo nešto, neka priča, ovo ono. Vi nikad niste u društvu bili džekovi, vi nikad niste počastili, vi nikad niste dali, vi nikad niste smuvali. Vi ste u biti jedni teški kurtoni. Ima neko nešto za reći, ima neko nešto protiv, vi ste teški kurtoni. A da li si ti u tih 90%? Ne, ja sam u ovih 10, kao i ti. Ja, ti, Bora, Karić, gospođa Rijalda, moja prijateljica velika, je spava, ona sigurno spava, jer inače bi ona, već bi ona demontirala. Milja, moja sestra. Sad sam udario tako i nikada više. Moja Milja, sestra moja iz Niša, odi ti ovamo, ovdje stani. Ovako, što se tiče vas, da vam ja nešto objasnim. Vi ste živi kurtoni. Vi ste živi kurtoni. Za vas je Miljana Kulić doktorica. Doktorica svemira. Šta sam ja posle vratila? Svemira. Došla do kreveta i vratila. Zamisli... Monika, hoću da... Ajmo sam malo pošeljati. Hoćeš nešto da napijem da jedemo? Idemo odmah. To je Tara Mizero. Ajmo malo tamo u sobu. Ajde. Pusti da spavaš. Ne ide, ja ne vidio. Šta, imaš pivo neko? Nemaš. Da vam ja nešto kažem, vi ste stvarno u kurcu. Evo, da, njemu stalno nešto smrdi, ne znam, možda... Ja ne volim to, znaš ono etiketu na televiziji kad daš ljudima, to je zajebano. Stalno vidim ti momci, neki sjede ovdje, stalno mu nešto smrdi. Ode ovaj, onaj, stalno i dalje mu nešto smrdi. I dalje čovjek stalno u nekom smradu priča. Znaš ono, ne znam... Da mu neko nešto ne ubaci u džep možda od njih ili nešto, pa da nešto u njega ne smrdi. Jel vidim da se oni rotiraju konstantno mu nešto i dalje. I dalje priča nešto da nije, mislim, da niste komunalnog redara ubacili. Čovjek stalno priča o čarapama, štrokiranju, ovom onom. Ne znam, ali ako nije komunalni redar, ako je normalan učesnik, ako se radio, ili da nisi sanitarni radnik, ne znam, ćemo one zagovanca raditi, ne, jednostavno ne znam, nisam ni nešto raspoložen da puno pričam, jer sam i umoran i to. Kako bi bilo da si tek raspoložen? A, zamisli, znaš kad bi ja krenuo, one moje, razumiš, bez veze bi mu, zamaglio bi mu naočale od zajebance, ali... Ovoga sam... Pa spetam. Bježu kurac jebot. Bježu kurac, ali baš koje... A ja ih se bojim, ja se bojim ni kokoši, kamoli ne pijetla. Car Filip, poznati u svom kraju i u svojoj državi kao Capo. Capone, gdje je kamera? Capone. Ide sad spavat, Capone kad se digne, kad odspava, kad se odmori i to, Capone kad se digne, doće ovdje za honorare ga, bole ga jaja za honorare, da znate odmah unapred, bole ga jaja za honorare, za pare, za ovo. Evo gospođa Sanja Stanković, moja bivša djevojka, ona vam ganja honorare. Ona vam je jedna od ganjateljica honorara. Ona je jedna od osoba koja ima veći honorar ovdje od mnogo njih. Koliki je tvoj honorar, gospođo? Evo i Rijalda, ja ju čujem i kad ju ne čujem. Kenan je san u pravu. Ja moju najbolju prijateljicu Rijaldu čujem i kad ju ne čujem. Jednostavno, ali ja ju volim, vidiš. Tigar je to, to je pravi tigar. Ja volim takve tigrove. A gospođari, Sanja je jedna od ganjateljica honorara. Da vam kažem ovako, dragi gledalci, poserem se na te honorare,
gospođe Sanje Stanković, moje bivše djevojke i ostalih honorarateljica. Ja sam neko koji njihove honorare znao potrošiti u jednu noć, pa ne imat, ne znam ti ja koliko, poserem se na njihove honorare i ispišam i klasično i serem. Klasično se, dragi gledaoci, i serem na njihove honorare. Zato što ti glumci honorara, recimo gospođa Nataša Radan, da li znate koga će Nataša Radan kad izađe vam prvog nazvat? Doktora. Mene, dragi gledaoci, mene neće nazvat ove što su imali veće honorare ili manje. Nazvat će mene. Jer ćemo mi vani uživati, imat aftere, partije, hoklice, zajebancije. Ješćemo, pićemo. Jel ovi što su uzeli honorare, oni s tim honorarima bježe kao da su ih ukrali. Kao da idu iz pljačke. A mi, dragi gledaoci, koji nismo uzeli banke, mi kad izađemo van, živimo kao da je zadnji dan. Sudnji dan. Sudnji. E, pa ovi ozbiljni igrači poput Nataše Radan zovu nas. Jel znaju da nismo uzeli banku, ali zovu nas, jel će s nama uživat. A ovima što su uzeli honorar, nema, ti stave na zrakoplov telefon. Mi koji smo honorar, možemo vas u grad. Ajde, moje bivše djevojke imaju odstupnicu. Ovi što su uzeli honorare, ima tu pravi glava ozbiljnih. Što isto nisu uzeli banke. A ovi što su uzeli, vjerujte mi, draga gospodo, 90% njih što su uzeli honorare, oni vam stave telefon u zrakoplov. Da slučajno ne bi, recimo sad karikiramo ovako, da ne bi Nataša Radan nazvala Anu Bulatović, da ju pita 100 eura, a Ana Bulatović je stavila mobitel u zrakoplov, da ju ne bi Nataša Radan nazvala. A Nataša Radan je stavila u zrakoplov mobitel da ju ne bi Rijalda nazvala. E, to vam je ta igra. Oni su vam svi u zrakoplovu. Čast izuzecima ima nas koji nećemo izaći odavde bez banke. Ali smo stari bohemi. Izašli s parama. Izašli s parama, ne. Imamo gradonačelnice razno raznih gradova. Imamo gradonačelnice razno raznih gradova. Teške kurtonke. Ko, ti da spavaš? Ma neći spavat sad. Sad kad moliš neći spavat, sad do podne ću pričat ovdje. Do podne. Ovako.